Končo! Daj mi cvi angle. Taj Brenner, gdje šta moj? Ajme ljudi, mene nešto stomak burli jako, da ću se, da izvinite, prolijev dobiti. Čuti, burlja imen pa trpim, svim ste. Ja ili ću se ustati ugaće, ili ću u WC, gdje je WC ovdje koš? Jeno ti ga tamo na ulazu. Izvinite, ja moram do WC šulje. Požur taj, ako Boga znaš, moram i ja. Šta je? Tu će se. Gdje će se sad iti? Pa ne moraš čačat je tamo! Ne možete vas da dvojica s tim kuku četnama sjest na jednu šošolju! Uff! Joj! Je tebe ti ofeli u njenu kakav! Hajde komšo, oporaj! Pa ne moraš se više isto držati! Kupatilo je zauzeto. Sačekajte! Pa koje ću čekanje? Ajmo napolje! Ušla sam se! Joj, jest lijep pogled. Aha. Jest, i mi miris. Joj, ljudi. Meni je falo 2 sekunde da se... Ne oprostite, da se usere ugaći. Sad 2 sekunde, meni fale 200 tinke. Ljudi, to je sve od one kafe! Od čega će biti kava driskulja? Jebla je ona! Ljudi, mi dok smo ovdje ne smijemo više ništa ni pop, ni pojest, sve dok se ne vratimo kući. Ja neću više ni vode pit. Ne moraš. Izgleda je gogo gotovo. Ajde, valjda nas više neće čerat na napolje. Ajde. Ajoj. Ajoj, braću moja. S tim ćemo se obrisat. Daći ti ja 2 po 500 evra pa se obriš. Nemoj, nećemo se brisati parama, vidio sam ja gore praznu vreću cementa, pa možemo s njom se obrisati. Ajde, ponesi, taman da guzite za betoniramo, da se ne useremo ponovo, ajde. Pa šta ćemo? Evo tebe, evo tebe. Evo meni.